svima. Nemoj da mi kvariš video, sram te bilo. Ja sam Jovan, znači danas... Ovo niste vidjeli. Da. Ovaj, neki nas lik polivao voda. Al bukvalno, ovaj, rešio sam danas da malo odmorimo tehnologije, review-ove i tako to i da napravimo nešto malo drugačije, to jest nešto malo opušteno video. Pričat ćemo o serijama koje ja gledam, a i koju Milica gledam, onda Milica ne gleda nijednu seriju. Ja bih tako gledala serije, tako da Ja sam Milicu naterao samo jednu seriju da gleda i to je Breaking Bad, da. I to je to. Dobro, znači isto, ajde sad pričam vama koje ja serije volim da gledam, to jest koje trenutno gledam i naravno ulaze u obzir samo serije koje dalje traje, ali ne mogu sada da uzmem u obzir nešto što više ne traje. Tako da, ja ću to da ispričam totalno u redu koji nije, ono, ako kažem nešto prvo ne znači da to više volim, nego jednostavno eto tako random sam ubacio. Tako da, Milice, šta je prvo na listi? Ja sam napisao... Better Call Saul. Da, Better Call Saul, to obožavam seriju, to je... Ako ste gledali Breaking Bad, meni Breaking Bad do jaja serija bila. I tebi, Milice, ja sam nju naterao da gleda, ona prvo nije tela, kao neću. I onda kako smo počeli da gledamo, ona mene više smarala da gledamo nego ja nju. Da, mi smo bukvalno sedjeli od kuće, da govorimo, skinemo zajedno, skinemo zajedno istu epizodu i na 3-4 sat pustimo i gledamo da. Zajedno i komentarimo. I to preko MSN-a. Dobro. To je inače, znači o čemu se radi serija, ko je gledao Breaking Bad, znači znate onaj advokat Saul. E pa, ovo se radi o tom Saulu, prije nego što je upoznao Heisenberga, tako da zanimljivo je jako. Ako volite Breaking Bad, gledajte i ovu seriju obavezno, svidjet će vam se. Idemo dalje, šta je dalje, ali? South Park. South Park, ja mislim da ne moramo ništa kažemo. Či South Park je meni jedna od ubedljivo najjačih serija ikada, tako da, Ja sam odgledala samo par epizoda i to dok smo jeli. Da, to je meni ritual, da bukvalno uzem da jedem i gledam ili South Park ili seriju koja je sljedeća. A koja je sljedeća serija? Family Guy, to je također crtač. I također, mislim, nije, naravno, kako kažem, crtač nije za decu, a za malo stariju decu je. Mislim, nema neku sad posebnu radnju, nego jednostavno humor i to je to, Idemo dalje. Man in High Castle, da, to je serija za koju verovatno većina vas nije čula. A o čemu se radi u toj seriji? Radi se o tome kako bi izgledala Amerika kada bi pobedili nacisti. Tako da neću previše da vam otkrivam, znači gledajte seriju, sigurno će vam se svideti. Otprilike kad bih mogao da je opišem onako u jednoj rečenici, rekao bih bukvalno američka verzija Otpisanih, tako da odgledajte, nećete zažaliti. Sljedeća serija jeste Game of Thrones. Game of Thrones, to je serija koju ono realno, da li ima neko da ne zna. Ti nisi, pokušao sam posle Breaking Bada da nateram Milicu da gleda Game of Thrones, tako da vjerovatno ću uspjeti u tome kad tad. Te fora je što ta serija... Ali ovaj glasan. Da. Fora je što ta serija još ovog nije završena i meni nije... Pa nijedna od ovih serija nije završena. Ali moja memorija je veoma kratkotrajna. Da, mogu da potvrdim. Ja ako završim sada da gledam seriju, ja ću za godinu dana dok izađe sljedeće, ja neću imati pojma što se dešavalo u prethodnom, tako da ja bolje da odgledam sve u komadu ili da ne gledam. Da. Sljedeća serija su Vikinzi. Vikinzi, to je da inače daješ jednu stvar što sam tako kažem na Game of Thrones. Jedino malo smara, što pogotovo u poslednjoj sezoni, ništa se ne dešava i onda tipa u dve epizode natrpaju milion događaja, to me malo jedino nervira kod njih, ali dobro. Sljedeći su Vikingi. Vikinzi, jednostavno. Radi se u eri kada su tek počeli da napadaju, to je da idu da pljačkaju po britanskim ostrovima. Tako da, ako zanimljiva je, puna akcije, starinska, ko voli, znači to staro, ratovanje i to sve, sigurno ćemo se svidjeti, ali verujem da većina vas i zna već za tu seriju, ali dobro, idemo dalje. Top Gear, Grand Tour. Da, Top Gear je, znači, ja sam gledao Top Gear, i sad ko prati Top Gear, a verujem da vas ima dosta, znate šta se desilo sa Jeremijem, Richardom i Jamesom.
ovaj, da su ono posvađali, da su napustili i sad posle ovaj, došli su novi voditelji i nije mi to više, ja to stavno ono, ne volim više gledam, ali ovaj, kao što svi verovatno već znate, a možda i ne znate, da su njih troje ovaj, hoće napraviti novu ovaj, emisiju koja je isto ono vrlo slična, koja će se zvati Grand Tour. Tako da, eto, znači ono, da kažemo kako ja i moj drug koji gledamo, to volimo, kažemo novi Top Gear. Tako da, ovaj, to treba tek da izađe sad ovog meseca, mislim da treba da počne, tako da držim pige, ovaj, da će to biti dobro. To biti na YouTube-u isto? Neće biti, pa nije ni Top Gear na YouTube-u. Tako da, ovaj, to će sigurno biti do jaja serija, ali ajde, mislim, to je taktički nije serija, to je show, ali ono. Dobro, i poslednje, a ne, ima još dva. Orange is the New Black, to je serija isto zanimljiva, radi se o tome, o ženski zatvor i kako su ovaj, jednostavno dešavanje unutar ženskog zatvora, isto onako zanimljiva je. Nije ona nešto preterana, puna akcije, ali je zanimljiva, bar je meni, i tako da ono preporučujem da pogledate. I poslednja je The Last Kingdom. Da, poslednja je The Last Kingdom. The Last Kingdom, to je bukvalno... Sve Kingdom. Kingdom, nego ne znam što čitaš. Ej, čiti to. The Last Kingdom je serija otprilike kao nastavak Vikinga, to jest ne nastavak, nego Vikinzi su, znači, taj period kad su oni tek počeli da dolaze u, ovaj, u Englesku, to jest na Britanska ostrava, a The Last Kingdom je ono kada su već ono kada se uveliko bore sa Vikinzima, ovaj, tako da, ovaj, ko voli Vikinge, volit će i tu seriju sigurno. Tako da, eto, znači, to su te moje serije, ajde još jednom, Milice, pročitaj ih sve. Strašno. Better Call Saul, South Park, Family Guy, Man in High Castle, da. Game of Thrones, Vikinzi, Top Gear, Orange is the New Black i The Last Kingdom. Ništa, ja vam preporučujem da pogledate te serije, zato što su zaista sve dobre. A takođe vi pišite u komentarima šta mislite o tim serijima koje ste gledali i šta vi gledate. Ima. Da, šta vi gledate, možda možemo saznamo nešto novo što ja nisam video, a da je dobro. A ja sigurno nisam videla. Recimo ovaj The Man in High Castle, to sam saznao relativno skoro, ima bukvalno pre dve nedelje i odmah sam završio prvu sezonu. Stvarno je brutalna serija, tako da ima moju preporuku da je pogledate. Dobro. Ništa ljudi, eto, to je to, pišite šta vi gledate, šta mislite o ovim serijama i preporučujem vam da pogledate sve serije. I to je to! A još jednu stvar sam vrlo bitno zaboravio da kažem, s obzirom da sam ceo taj video nosio majicu Bazinga, nisam spomenuo ovaj, tu seriju. Mislim, gledam i nju, ali ne toliko religiozno kao ove ostale, zbog toga je nisam uključio u ovu epizodu, tako da to je to, čao!